Lovac i vrabac. Jednom je neki lovac namestio zamke da bi lovio životinje. Pa je sledećeg dana u jednoj od zamki pronašao malog vrabca. Kada ga je hteo ubiti, vrabac nekim čudom progovori: "Oj lovče, do sada si jeo samo ovce i još uvek nisi sit. Ja težim samo nekoliko dukata. Ako me pustiš, podelit ću ti 3 saveta. Prvi, još dok sam u tvojoj ruci. Drugi, kad budem na krovu one kuće tamo. A treći savet ćeš dobiti sa onog stabla pored." "Slažem se," reče lovac, i vrabac mu dade prvi savet. Ako je nešto nemoguće, ne veruj nikome ko tvrdi suprotno. Lovac pusti vrapca, ovaj odleti na krov kuće i izrekne drugi savet. Ne živciraj se zbog stvari koje su prošle, živi za ovaj trenutak. Onda vrabac nastavi: "Progutao sam biser težak 10 dukata. Da si ga pronašao, čak bi tvoja unučad bila bogata." Lovac se rastuši i bude mu žao što je pustio vrapca. Onda vrabac nastavi: "Zar ti nisam rekao da se ne živciraš zbog prošlih stvari? Pogotovo zbog nečega što je nemoguće. Stvarno si glup. Kako ću ja progutati tako težak biser, kad sam težim 3 dukata?" Lovac pomalo opet dođe k sebi i upita vrapca za treći savet. Vrabac je na to: "Prva 2 nisi koristio, šta će ti onda treći?" Te odleti kud ga krila nosi. Davati savete glupom i nerazumnom sanjaru znači sejati seme u škrtu zemlju. Nema zakrebe koja će zakrpiti rupu gluposti i neznanja. Ti koji daješ savete, ne sej seme svoje mudrosti na zemlju neplodnu.